I ovaj mogu da kažem kao uvijek, nisu iskrene nominacije, kao uvijek se rešavaju stvari jako čudne. Ja dajem šefu veliki prijedlog, zapravo dajem prijedlog velikom šefu da napiše na velikom ulazu kapije, velikim stojima, Bože, oprosti im, ne znaju šta rade. To je broj jedan. Broj dva. Budala kaže ono što misli pametan, razmišlja i misli ono što će da kaže. Tako, dame i gospodine, ovdje je bilo i pametni i bilo je budala. Neki neće da čuju šta ko priča. Prvenstvo govorim, meni izgleda da me očito niste čuli i nećete da slušate šta priča. Počet ću od početka. Ovo sam djevojci rekao kada sam sa njom šetao, budi svima poželjna, a ne budi ničija. To sam rekao, to je na njoj, ne na meni. Njemu sam rekao u šetnji, nije vrijeme ni mjesto da radiš te gluposti, imaš kući nekoga, dobro naša situacija. Rekao je, od toga nema ništa. Nije me pošao ni on. Ja sam pokrenuo njih istine prije 20 dana njihovu priču. Rečeno mi od strane današnjeg moralista, ne radi to, neka ova priča prođe. Pa ćemo poslije, kaže po njima. Tada sam, sjećaš toga, tada sam ustao, odlično, veliki moralist, to ćemo poslije. Idemo dalje. Ustao sam i pitao sam Sofiju, da li bi sada isto rekla, kad sam joj rekao da izmijenje teze ima nešto, isto rekla da bi jednom rodila dijete, a s drugim otišla negdje daleko. Ona je rekla, Stefanu bi rodila dijete i ostala bi sa Stefanom. Više nije tezu spominjala. Sada se smije. Onda sam isto tako potegao pitanje tezi, pitao ga direktno da si zaljubljen. Rekao da nije. Onda se isto, znači, brali se svi snak. Dan pred obavljenjem veze, ona je došla, meni je rekla, Mića, ja sam odlučila da se tezom sve prekinu, ja kažem, ok, čestitam, ali zašto između vas nema ništa? Tako je i bilo. Da bi oni sutra dan vezu obnovili. Si ujutru rekao onda. Zapravo, kao što... Da, to je... Znači, meni kao čovjeku je savješ 300 000 000%. Dva, u diskoteci, na žurci prije 3 nedelje, kad je bio njihov lažni zadatak, prišao sam Munja i rekao sam, Munja, ovu lakrdiju preke odredima srami i bilo, imat ćemo mater. Munja je rekao, Miće, ovo je zadatak, ja kažem, konju, zna da je zadatak, konjino jedno. Kaže on, nismo mi, nego Sofija. Rekao, reći joj da ću jebat majh zbog ovoga. Sa njom sam, poslije sa nju pitao, ona je rekla da je to Munja. I onda je bilo izmjeni, nismo Munja, svi smo zajedno, pa i tu i Mateja, pa ovaj, pa onaj. Da, onda je bilo da, ko šta nije tamo ovamo, je li tako bilo Sofija? Tako je, ja sam samo izostavljena, ja sam pozvana. Onda sam rekao Sofiji, i tebe ništa ne čupe, ali ti si pristala na taj zadatak. Ona je rekla, pa da, nisam taj, znači, bila je priča koja je izazvala, ne, zapravo svi u tom učinu, znači, dalje. Alessandra je poštena pa je priznala, ovdje je bila njihova igra istine. Pa su moralisti postavili pitanja, hajde da malo ližeš noć stomak. Sve se čuti sada i tada se čutalo. A Miće je kao krivi, jebe oni vam, Miša vam jebem. Tako da je moje savjeć najčistija na svijetu. Ustao sam ovdje i bebica me slušao što pričam, ovako sam rekao, bebica, da lažem ili ne. Ovo što radio teza ne podržavam i osuđujem. Ali, ako u nekom vremenu njihova ljubav bude zaista iskrena, podržat ću svaku ljubav prije nego da podržim vezu koja je otišla u kurac. E sad ću napraviti jednu... Je li tako bilo? Onda sam napadnut ja od molesta kako ja podržavam neke stvari. Idemo dalje. Onda sam ovako... Sad ću napraviti poređenje. Jako, kom je sada sada? Imao ovakvu situaciju. On je prevario svoju vjerenicu i upropastio svoju vezu. Koja za mene bila nikakva, ja govorim moje mišljenje. Ušto tu nikoga ne kanda, samo kaže, nije veze nikakva. A sad je on potvrdio da je on navodno tukao, mi su to laži, niko tukao, to je rekao malo prošlo, ne ja. To si ti rekao malo opet, tako sam da znam, šta je ko rekao, idemo dalje. On je prevario Milicu i upropastio svoju vezu. Ona sada, ako pokaže moralne kodekse, ona će izaći iz veze. I sada na nama je pitanje, da će onda podržimo propalu vezu, ili vezu ko nema hrabrost i koja ima neku budućnost, kako oni kažu, ili nema. Na nama je to. Šta god uradimo, mi ćemo s jednoj strani da zamirimo.
Zato ja fino kažem kao čovjek iskusan i stari. Onda se desi, ne znam ko mo, možda ne bližen, uvijek bi podržao odnos koji će biti dobar, dobar neko nešto što ne bude nešto i što je propalo. To je jasno ko da. A ko je kriv za to, gospodin? To je ništa, tu ništa ušte sporno. A da ja sad ovdje ponavljam 100 puta, to je kao pitaš, na primjer, vodovod, izvinite, imate li vodu? Pa oni imaju vodu. I da je Milica povrijeđena i ponižena, da. Jer to treba da ponavljam svaka dan da bi kupio pojena u narod, da evo ga, ne. I da vas naučim, empatija ne postoji. U mojoj zemlji se kaže saosećanje. Ako se neki suočate, kažete suočate s tom ženom, to da je. Namjerno Milicu ne spominjem, jer sam rekao 2-3 puta o pubu, šta god treba to ženi, ja sam tu kad izađem za sve u životu. Dovoljno od mene, bez ikada ovdje priče, ja ovo ono. To mušte, te mušte stvari ne interesuju. Ovdje sam da sudnik, ko je ovdje, šta se dešava? Da, osudio sam to, njima sam rekao, ako me ubijedite da je vaša veza onaka kako vi predstavljate, ja ću podržati. Ali rekao sam ako, tad sam rekao, uvijek kažem ako, ali i ili, to su moje riječi. I toliko o tome da ne bi ovdje ja pričao i slušao raznarne šlage. Što se tiče Terze, i isto ovo da kažem, ja nisam popio ni kafu, ni piće, ni sa Milicom, ni sa Terzom. Ja nisam bio nikak slajman, ni bilo kakvi telefon zazvao, nisam Milicom sa Terzom. Ja sam bio s Terzom poslije 6. Čuli smo se par puta, poslije 7. ni jedno. Nisam pozvan na njihovo slavno, znači nisam smatran prijateljem, ni s jednim s drugim. Tako da mi je i tu slavno. Vi koji ste pili, jeli, pasite i gledate što ćete da radite. Toliko o moralu. Teza je neko ko je mlad ušao u neki javni život preko sporta, neko kome su neke stvari bile možda dostupne vrlo rano i mislim da je zbog toga raskalažen u toj stvari, neozbiljan, netolerantan i mislim da Teza nije sazreo da shvati koje su obaveze kad imaš djevojku i kad dobiješ dijete. To mislim da mu je jedino, to mu je mana najveća na svijetu. Ovdje sam rekao, sjećate, pred 20 dana ustao sam i rekao sam, Teza i Munja se ponašaju kao badahijski. Teza i Munja se ponašaju malo što nije u redu, malo je to lično rekao ulično brutalno ponašanje. Teza ustao tada i rekao, ja držim ovdje monopol, ja ovo, ja ono. Svi se smijali. Ok, Urošte, ti nisi, da prište, Urošte nije smijao, ok, stoji. Tako da je Teza neko ko je nedorasto svom životnom zadatku. Ponavljaj ženicu, on je nedorasto svom životnom zadatku. Ne pričam ja slučajno ovdje nikad kad kažem, poštuje ljude, kad dođeš i pozvaniš na zvono i kaže, a na zvon piše, Miroslav Pržulj, ding dong. Uvijek sam govorio, svi koji žive kod mame i tate, nemojte mi nije, čutite. Pričate mami i tati, meni ne. Ovdje dođu ti ljudi koji to pričaju, a onda preko noći sazru i onda dožive ove stvari. Da bi se čovjek kuo što dođe, i ide posao govorio, djeco moja, ne jebite se, pokrenite me ovdje u kući. Ne svršavate jedno u drugo. Ne radite te stvari. Svaki seks je najava djeteta. Sam slušajte dobro. A onda kad se dođe toga kuku majko, nema kuku, odgovaraš i tada i sada u buduće. Ne samo sada, ne odgovaraš za sve. E to je tako. To kad sam pričao, govoriš, matora drtina, konjina, nikoga ne voli. Evo do što ste došli. Da cijeli region priča sad o ovome. A vi se ponovo jebete. Pa jebi. Onda suzme se vetra vlažna pa se pička ovako miše. Jokaj se nastavio se zaspe spava. To sam da radi. I ulepi se. Tamo da imate tabletu poslije, dan poslije, imate razne preventive da to spriječite. Sve sada kasno. Ali, ja sada kažem, ako je napravio greška, napravio je, sad ima šansu iz ove greške da uče pouku i da bude pravi roditelj. Da će mi supružnik ili neće, voli me kurac. Da bude pravi roditelj, mislim da je želim uspješno ovoga svijeta da bude prava majka i da tvoje djete raste u sviri kad biti, to je moja želja. Da će oni biti, da će biti on tamo ili vamo, ne, to je na njima. Želimo da bude pravi roditelj i misli da će biti. I svoje gleće da će izvući tu stvar. Opravdanja nema što je uradio, uradio lošu stvar, ništa nije spodno. Ja sam da ponavljam pretvrst, to da ušte niko ne. Ja njemu zameram neke druge stvari. Zameram mu, to niko nije spomenuo. Bora Santana i on su rođena braća. Vređana, Bore i oba, Bora su katastrofa. Ja mu zamjeram to. Tu treba da popravi stvari. Ima pravo da voli, ali ako voli, treba voli iskreno i to ne da dokaže pričom, nego da dokaže djelima.
Svaka se ljubav kruniše i dokaže djelima, a ne pričama i pismima. I love you, you love me, vrlo. Znači, pokažite, gospodo, pokažite sve djelima. S druge strane, da ga sad malo i pohvalim. Teza je neko ko je iz domaćinske kuće, to se odmah vidi, spreman je da založi vatru, da ispeče, da zapeče, da skuva, da opere, da pomoć ispegla, da te bran teza tu domaćin pravi. I sestna stane uvijek govorio, sestna stane bebicu napo ovdje, prošle zvonike bebica rekao da teza neće biti. Bila priča potegnuta, da je teza sposoban za brak. Ne. Tako što je bilo. Bravo, da se rekao, ne, kao, zašto to oni sada, da će moći to dodružiti, kao, čime se da se bavi, misliš da je teza kao poglavlja za vršu karijeru. Da pustog sam bebica, teza je sposoban za sve. Teza može da radi što hoćeš, i na baušteri, i u polju, i mehaničar, ili ima može da radi sve. Tako da nikad nisam usumnio u njega da on ne može da izdrži sebe u svom životu i u braku koji će imati i to. Dobar, tako da, s te strane mogu da krenem za tezu da je drug, neke stvari mu zamjeran, to sam rekao, ali opet kažem, mislim da je njegova trajna karakterna osobina da je švaler. To je meni u glavi tako. Edo Fetić, on su rođena braća. To je tako, ja to tako gledam. Mislim da je tu nepopravljeno. Jedino ako ga nekad ljubav ne obori s nogu da bude neko ko će da izraži te stvari. Mi ćemo moramo požurimo malo. Što se tiče dame koja je otišla, koja nije tu, a tu se, aha. Ti si jedna djevojka koja ovdje sam čuo da ganja, da si ti neko ko ganja, pa evo teza je milijone, baš se usrećala s parama, ima da vam pare na uši curje, tako da je to jedna budalaština. Ja mislim da su vas povezali neke druge stvari. Mentalitet koji je sličan, prostor sa koga dolazite i sudbinu koju ste imali oboje kao ja isto. Tako to mnogi ovdje ne mogu da shvate, mislim da je to neka bliskost koja vas je povezala, što ovdje kaže Ivan Maniković, kad priroda i prirodna selekcija uradi nešto. Mislim da su neke stvari, to nisu moje mišljenje. To nisu moje mišljenje. Mislim da si nisi proračunata, da si bila proračunata, ne bi ovo uradila. Jesam ti ja govorio 5 puta neke stvari, ništa me pošlova nisi. Znači nisi proračunata, jednostavno ušla si u neku priču. Ne znam da li si svjesna, mislim da još niste ni svjesni, ali to je vaša priča. Tu izneste zamjeram isto, ti čutiš ti cijelo vrijeme i poštuješ to, ne buni se, te zamjeram što skače, buni se, ima pravo da kaže ko šta govori. Ima pravo ovdje da te blate, šta od, na tebi je da argument ustaneš da kažeš jes tako, nije tako, to je stvar koja je smjena jako smiješna. E tako mislim da nije žena sumnjivog morala, mislim da je neko jednostavno ko voli lagodan život, to je velika razlika. Dobro. Ona možda voli život lagodno, živi fino, da se ne pati u životu, da je situiran, to mislim da je to, a sada je neko ko je, šta, to je bravo, to je velika razlika od toga da neko nazviješ ovdje nekim drugim stvarima. Tako mislim da nije to. Da li je svjesna što je radila, mislim da nije. Ali što kaže malo pre Stefan kada je komentarica, ona se ogradila ovdje, rekla je Talja, sjedna dobro rečenicu, ona je kao kamen, emocija, tako znači djevojka na neki način, ogradila se što se tiče nekih stvari, ne bi više o tome, normalno ne bi sada, vidim ovdje su neki poslali nju kao osudili je više, zato i neki, ne, ovdje je glavni krivac gospodin, ona možda se nudi svako živo ovdje. Dobro, svako nominuje kako hoće. Ja samo kažem, ovdje glavni jedini slični krivac Terzić, ona je sao što se u nekim pričama. Moramo dalje, Mićo. I te kako nema neku veliku odgovornost, ima, ali to je već postalo, samo ne može završiti. To je ovdje već postalo toliko smiješno, ajmo se vratiti unazad samo 1, 2, 3 sezone. Ovakve su osobe govorili, ništa one nisu krive. Dobro, ne možemo sad, mi će nemamo vremena, moraš da nominaš. Evo, to je to, znači, teza treba da sjedne, da razmisli dobro sve što je uradio, ne treba da vrijeđa ljude, ne treba da dobro, Mićo, to su savjeti već. Koga nominuješ, Mićo? To je od mene. Ostanja nju šaljem teza. E, dobro, čisto se čuje. Hvala, Mićo, da čujemo Luku. Luka, dobroveče. Da. Koji još ima? Ima Luka još? Da, Lula, tim si mi Lule. Pozdrav svim gledalcima. Raško, reci mi. Evo ovako, ja ću kao neko ko je blizak sa Terzom isključiti sada to i staviti sa strane i iskren biti. Jer to vjerojatno i očekuješ od ljudi. Hoću samo na početku da kažem moje mišljenje da uzvraćaš bebici, a opet je neko ko poznaje Milicu, kako sam zaključio, i ti ljudi koji poznaju imaju svo pravo da tako reaguju, jer samim tim pokazuju da su te prihvatili kao njenog partnera. Znači, bili su za tu vezu. I mislim da bi vjerojatno isto tako reagovali da je obrnuto.
da si ti Napolju, a sad ne znam, možda grešim. E sad, tu se ne bi samo složio kad si rekao bit ćeš loš otac, jer biti je tvrdnja, a 100% informacija nije tačna, čim je u budućnosti. Ja ti želim da budeš dobar otac i mislim da imaš velike, opet kažem, mislim, predispozicije da budeš. A pogotovo nakon ovog udarca koji ti se desio, gde su ti ljudi koji su tebi Napolju bliski bili, bili na veritbi, rekli sve najgore. Kaj završi imaš još za tri? Da si zajedno sa njom, znači da su podržavali do datog momenta tvoju vezu i protiv toga bili. Sad, ja ću ti reći nešto metaforično, prošao sam i ja, razveden sam, kako su meni rekli gde je bila greška i šta, pa... Šta je ovo? Ćeš ti to shvatiti na svoj način. Zašto? Jer prvo smatram da ti jesi Milici napravio mnogo lošu stvar, ali si sebi napravio identično lošu, ako ne i veću. U slučaju da se ispostavi da imaš probleme da vidiš dete i sve ostalo. Pored toga, to što si uradio će te stići sigurno, ali i ako ne budeš sa tom osobom, bitno je da budeš dobar otac. Jer poštovanje je ostalo da pokažeš, ljubav joj nisi pokazao i opravdao, poverenje si izgubio, a sutra u životu ako joj daš poštovanje, to ćeš jedino moći kroz ljubav prema tom detetu. Jer ako ljubiš to dete i budeš dobar otac, sigurno si joj već tako dao poštovanje. Što se tiče tebe kao tebe, sad ću ti to reći, pa možeš da shvatiš kako hoćeš. Gledaj, mi muškarci, barem tako težimo kad se rodimo, da postanemo, da kažeš, kao kraljevi, imamo svoje kraljevstvo i biramo kraljicu. E sad, ti si prošle sezone prevario, imao si dvorske lude. Ta kraljica ti je to oprostila. Ali ove sezone ti si dvorsku ludu, što ne kažem sad loše, stavio na mesto kraljice. I tu je problem. Šta to znači? Svoje kraljevstvo si izgubio samim tim. I moraš toga da budeš svestan. Sad, ostaje ti dalje da živiš sa tim i treba da živiš. Odlučio si se za nešto, treba da podignete glave, ideš da staneš i stojiš iza toga kao što stojiš. Nazad ne možeš da ideš. I to je ono što ti ja želim, da budeš hrabar i da budeš... Dobar, da mislim... Opet vreme će pokazati, ja sam i tada rekao i smatram da ti kad izađeš, da će toj osobi da se vratiš. To je neko moje mišljenje, sad vreme će opet pokazati. Ne bi tu sad toliko da pričam o svemu tome, mogao bi, ali ne želim, a i vreme, kako je zove, nije. U svakom slučaju sam ti ja sve rekao i to ne podržavam. Što se tiče vas, kao veze, podržavat ću sutra ako to bude iskreno i ako između vas bude to što si ti zamislio. Kad izađeš, naravno da, ako mogu, tu sam za tebe i očekuje od tebe svako da sutra budeš dobar otac, a verujem da će i ljudi koji su bili na veritbi sutra, ako budeš dobar otac, bar to prihvatiti, tu titulu oca. Jer time si, opet ponavljam, bivšoj partnerci dobro činio. Činio, a? Ma nema veze, sedi. Šta ti je? E sad, što se tiče Sofije, mlada si devojka, šta da ti kažem, našla si se sad u nezgodnoj situaciji, ne verujem da ti je ovo drugi, treći put da imaš iskustva i svaka situacija koja ti se desi naredna ili ti se juče desila, da li što se nasmejala, dača ti nešto rekao smešno, nisi sigurno to namerno uradila da izazoveš nešto, baš tako, ali moraš da budeš svesna situacije trenutno koje je. Ja jedino što ti želim da shvatiš težinu stvari koje je Terza uradio i kakav je korak u životu napravio da bi tebi prišao i da bi dao svoje srce tebi. Da opet to pokušaš da poštuješ, a s druge strane da budeš iskrena. Jer ako budeš iskrena i sutra kažeš ti nisi za mene, možda on se pokaje i ode toj ženi. Ali ako si iskrena i voliš ga, onda idi sa njim do kraja kroz ratove. Jer ja barem smatram... Ovde svi pričaju, oni su imali idealnu vezu Napolju. E, to baš nije veza. Ako su imali katastrofa vezu, e, to je veza i to je ljubav, borba. Jer ljubav se za mene sastoji iz tri stvari. Prva stvar je zaljubljenost, pa prođe, pa naiđe katastrofa. Gde gazim ja tebe, gaziš ti mene, ja idem negde, ti ideš negde. E, to ako uspemo, e, onda dolazi ljubav koja je bezuslovna, gde ja tebe više ne mogu da povredim, jer onda samim tim sebe povredim. I smatram kada bi se on sutra vratio toj ženi da bi tu bila prava ljubav. Što se tiče nominacija, naravno da tebe ostavljam. Želim da vidim
kako gledaoci razmišljaju i baš me zanima koliko će procenata imati, a ja, kao ja, bih voleo da ima 0%. Ostavljaš koga? Samo moraš ime. Ostavljam Sofiju u kući. Sofija ostaje, Terza je poslata u izolaciju, Sandra, dobroveče i tebi. Hajde da te vidimo i da te čujemo.